sebe dam, a ti ni da me pogledaš. Mada dobro znam, taj te pogled osvaja. Ali jako jak, uvijek malo pretjeram. Mada dobro znam, koja ti je namjera. A pošaljem ti poruku pred mrak i javiš mi se tek kad svane dan. A šta sam znao ja, to nije bio plan, da bit ćeš moja stvar. Ja volim kad si tu, kad si pomalo lud. Ja volim kad si sa mnom predugo bud. Ja volim kad je igra gospodar slug. Ja volim kad si tu. Ja volim kad si tu, jer kada te ne